Hej ti, da li možda si nekad u situaciji, možda baš sada, da želiš da unaprediš svoje kognitivne veštine, googlala si svašta nešto, bila si možda na mom Instagram profilu pre nego što si me ovde našla na YouTube-u, a možda gledaš me samo ovde, možda gledaš, pratiš, slušaš još neke ljude koji pričaju slične teme o učenju, pamćenju, fokusu, koncentraciji i pokupila si razne neke cake, alate, metode i pokušavala to da primeniš, neke primenila, a onda pokušavala da istraješ u tome, međutim, primetila si da si jako spora i da ti jako sporo ide kada primenjuješ neku određenu metodu ili alat. I probudi se strah i onda batališ sve. I kažeš ja ne mogu, bit će još gore, budemo u panici, jer idemo jako sporo. U slučaju da me ne znaš i da me do sada nisi pratio ili pratila, moje ime je Gorana i ja se bavim učenjem i razmišljanjem. Drugim rečima, ja sam trener za mozak, odnosno radim individualne grupne programe gde učimo da učimo ili, kako ja to više volim da objasnim i kažem, sećamo se kako treba prirodno usvajati znanje, jer sve to mi već imamo u sebi, samo treba popaliti prave dugmiće, stisnuti i popaliti misaone putove koji su malo zamrli i uspavani. Nego, da se vratimo na ovu glavnu priču, hoću da ti kažem jednu super vest, inspirisana dvema mojim polaznicima sa individualnih treninga i čak dve, ako ne i tri, iz grupnih treninga, odnosno iz škole učenja, su, evo, u poslednjih par nedelja imale taj isti komentar. Rekao, ovo mora da ide napolje, moram prosto onda naglas o tome da kažem nešto, a to je taj efekat ide mi sporo kada primenjujem neki alat učenja. I zbog toga se osjećaju loše. Osjećaju se glupi možda čak neki, možda i ti, jer ono kao, brate, em ne znam da učim, em uzmem alat za koji svi kažu efektan je, super je, ili eto Gorana mi ga dala, rekla je ovo radi odlično, daje efekte, a ja sve sporije i sporija. Onda se osjećamo loše, ali to je zato što imamo pogrešnu percepciju. Znači, nije alat tu da on tebe ubrza. Alat je tu da te natera da razmišljaš. Dakle, slušaj sad dobro, ako si spora sada kad primenjuješ prvi put neki alat učenja i trudiš se da ga provališ, da ga implementiraš u svoju praksu, to je odlična vest. To je potvrda. To je potvrda da radiš kako treba. To je potvrda da zaista primenjuješ alat posvećeno i dosledno, a ne da ga odrađuješ. Jer da ga odrađuješ, ti bi istom brzinom prešla gradivo kao i ranije. Ali to je nemoguće, jer ti si sad dobila za zadatak jedan novi misaoni tok. Dobila si novo usmerenje, imaš alat, znači ja se bavim alatima učenja, ne metodama i tehnikama. Mislim, možemo mi o njima da pričamo i svašta ja znam i tako dalje o tome, ali to nije bilo moje iskustvo. Alate učenja sam ja kreirala iz sopstvenog iskustva, iz sopstvene glave i to su mali misaoni procesi koji te usmere prosto na određeni tok razmišljanja. I, znači, dam ti zadatak, dam ti alat učenja i vidiš da si sporija, sporo prelaziš gradivo. Pa zato što ti je do sad trebalo da pređeš ovu količinu gradiva određeno vreme. A sada si dobila zadatak za razmišljanje. Znači, nije samo da čitaš da bi bilo pročitano, nego čitaš i razmišljaš, čitaš i razmišljaš, čitaš i razmišljaš. Razmišljanje isto zahteva vreme. I normalno je da onda traje duže. To znači da si ti to dodatno vreme koje si upravo primetila da ti je proteklo, uložila u proces razmišljanja. Bravo, odlično! Mora da ide sporo. Ako ne ide na početku sporo, to znači da nesvesno odrađuješ alat, umesto da ga zaista posvećeno primenjuješ. Ako ide sporo, odnosno sporije nego što je bilo ranije, odlično, to je prava stvar. To je prava stvar, razumeš? Mislim,
Mora ići sporije, jer si ubacila novu aktivnost. Nije samo čitam, sad čitam i razmišljam o gradivu i to na određeni način. Da. I naravno, vremenom će to da postane brže. Jer praksom i primenom tih alata mozak usvaja misaoni obrazac, znači prihvata taj način razmišljanja, postaje sve bolje u njemu, ti postaješ sve bolje u njemu i onda u jednom momentu postaje deo našeg automatizma. I onda mi prosto samo pičimo po tom obrascu. Više nema tog teškog razmišljanja. Sada je tu razmišljanje, tu je prisutnost, tu je svesnost, tu je direktna interakcija s gradivom, ali je lakoća u glavi. Ali treba doći do te lakoće, eno je, čeka nas, tu je. Čeka nas da dođemo, uopšte nije daleko. Ne trebate vi mesecima primenjivati alat da bi on vama postao lak, lagodan i automatizovan, niti kamoli godinama. Potrebno je samo malo prakse, za neki alat par dana, za neki nedelju, 2, 3, pa sve i da je mesec. Ljudi, to je veština zlata vredna, vi ste time instalirali novi način razmišljanja u svoj um i u svom mozak. Znate koji je to blagoslov na svim životnim poljima, a ne samo u učenju. Učenje je samo trenutni aspekt koji vas interesuje. Tako da, ako ide sporo, zato što si novi alat učenja primenila, odlično, na pravom si putu. Taj višak vremena koji se pojavio u obradi gradiva je znak i dokaz da razmišljaš, da si dodala razmišljanje kao komponentu u taj proces i zato traje duže. Ok? Bravo. Nastaviš tako i vremenom će i taj deo da se skraćuje i nikad neće postati premali, jer uvek će to trajati duže nego samo čitanje. Jer svaka dobra analiza će trajati duže nego samo čitanje, ali to je kvalitetno uloženo vreme u gradivo. I tom analizom kojom si potrošila, zapravo uložila malo više vremena, imaš nebrojano mnogo puta lakše prisećanje, odnosno bolje pamćenje. To je ulaganje vremena. Ulaganje vremena u pamćenje i razumevanje. Do narednog videa i naredne priče budite mi dobro, budi mi pozdravljena, lepa i pametna i čujemo se uskoro.